Dobro večer svima. Hteo bih prvo da se kao domaćina, svi smo mi ovde neki domaćini iz Dveri, zahvalim svima što ste došli u ovom broju, što ste predstavili Preljinu stvarno u onom svetlu u kome Preljina treba da se predstavi i što ste pobudili u sebi onu želju za borbom koja treba tek da nastupi, da bi neke promene se desile kako kod nas u selu, tako možda i Bogu, daj Bože, i na republičkom nivou. Moje ime je Milun Jovašević, diplomiran sam geograf, oženjen Tanjom, imamo dvoje dece, dva dečaka, Veljka i Uroša. Njima bi se prvo zahvalio na ovoj, na svoj podršci koju trenutno bih, koju imam, a zahvalio bi se i svojim roditeljima koji su bez trunke neke sumnje stupili i dali potpis Dverima kao jedinoj mogućoj moralnom pokretu danas uopšte u Srbiji. Što se tiče nekih političkih problema koji se javljaju ovde u našim selima, okolnim selima i gradu, nisu uopšte različiti nešto mnogo od nivoa države. U svim branšama možemo videti korupciju, možemo videti nezaposlenost, siromaštvo, moranje javnog deklarisanja stranačkog da bi se došlo uopšte do neke pozicije za pokušaj zapošljavanja ili takvih stvari. Ja kao mlad čovek iz ovog mesta mogu jedino da poslušam savete svojih vršnjaka, svoje generacije, da ćemo se boriti svim silama za našu decu, za njihovo bolje sutra, za naše porodice, a barem moje mesto ima neku dobru predispoziciju da sve to ispadne kako treba. Možemo se zahvaliti, neću uopšte da stavim po stranu Humanitarni fond u Preljini, jer su oni zaslužni za naše vaspitanje i za naše dalje poimanje ovde. Tako da, eto, svi složno ćemo dati sve od sebe da nešto uradimo bolje za naš grad, za naše selo i za našu zemlju. Hvala vam svima i želim vam da glasate za Dveri, ja ću glasati.